Hladna je voda. Kad ste ušli unutra? Pa koliko je bilo? Krenuli smo oko 8. U 8 smo već bili blizu reke. U 9 smo bili u vodu. Brza i hladna. Ovi su ronioci, vaši kolege iz Beograda, rekli da su ovakve reke najteže. Plitka, a brza. Da, i slaba vidljivost. A posebno otežava ova struja. I otežava detaljnije pregledanje. Da. Ali se, kao što ste videli, pokrili smo cijelu širinu i konopcima se kontrolisalo kretanje uz te brzake i nastavljamo dalje. U čamcu koji nas prati imamo boce i po proceni koristi tamo gdje je veća dubina, gdje ima preprika na dnu i mogućnost da se zakačite. Šta kažu neki propisi uslovni? Koliko vremena možete da budete u ovako hladnoj vodi? Koliko organizam može izdržati da ne dođe do hipotermije? To je, u ovoj situaciji, to je poslovni proces, po našoj ličnoj. Da, ovo je sad neka pauza. Pauza i nastavljamo dalje. Da. I mahom, koliko vidim, pretražujete sredinu korita. Zato što je tendencija vode da se telo i kreće sredinom reke. Tendencija struje. Da. Da drži da telo ide po sredini reke. I ukoliko primetimo neku prepreku na dnu... A šta vidite na dnu? Ništa vas do sada nije prevarilo. Mala je vidljivost, do pola metra. Do pola metra. Znači morate mnogo bliže... Relativno blisko, da. Da. Ali je struje tako najviše, koja je najviše otežava. Koliko vremena ste ronilac, da tako kažem? Kakav je staž vaš? Koliko vremena, godina? Ja sam od osnivanja kluba, dvojničkog kluba. Obzirom da je ovo sad jedna klubska akcija u cilju da... Je li ovo najteži zadatak, čisto? Najteži u emotivnom smislu. Da, u svakom smislu. U svakom smislu. Kako se zovete? Radivoj Stanović, instruktor Rodničkog kluba. Da. Piračanac. Da. Evo vam ruk. Mokro je sve to. Mokro. I ulazi voda. To su mokro dela gde ulazi voda. Znači, vaše telo je sad mokro? Pa, jest. I to je neka oprema koju mi koristimo na moru, za uslove na moru. Da, dobro. Tako, more je drugo, ovo je. Ali... Procena, koja je temperatura vode? Ne bi mogao, nemam sad instrument da bi procenio, ali... Po onome, po ogoljenim delovima tela vidim da je 10 stepeni. Najviše. Mislim, to je relativno, sad ne mogu da, ne, nisam sigurno u procenu. Ali recimo je tako. Da vam kažem, srećno, teren srećno ne ide uz ovo, ali borite se. Okej, hvala. Svaka čast i vama i kolega. Tu u prednjem delu, ja? Tu u prednjem, kako imamo da bavimo zupa.